Tokom ove godine izgubili smo 9 dece. 9 dece je poginulo, stradalo u saobraćajnim nesrećama. Bar pola smo mogli da sačuvamo samo da su vezali pojas. Ne više od toga. Nije trebalo uložiti novac, nije trebalo raditi ništa. Samo su roditelji trebali da im vežu pojas. Ništa više. 9. Mnogo je. Prošle godine stradalo je 492 ljudska bića. Na teritoriji Republike Srbije umrli su u saobraćaju. Svaka smrt, teško da može da se opravda, ali smrt u saobraćaju posebno ne može. Bilo je dovoljno da je neko usporio, da neko nije popio, da neko nije bio drogiran, da je vodio računa o saobraćajnim propisima, da se vezao. Samo to, ništa više. Država Srbija sa beskrajnim ponosom može da kaže da ste u ovim teškim vremenima, u vremenu COVID-a, ostvarili najbolje rezultate do sada. Ne znam kako ste to izveli. Ali znam da to govori da ljudi veruju da će i budućnost biti dobra, da će se politička i ekonomska stabilnost sačuvati. Osiguranje je kupovina budućeg vremena. Uverenje da ima smisla investirati u budućnost. A to se ne radi u nestabilnoj, nesigurnoj i lošoj zemlji. Zato kad vidim vaše rezultate, znam da to govori da će biti bolje. I da Srbija i Srbi veruju da će biti bolje. To se računa i to se meri. Nije to samo puka ekonomija, nemojte to tako posmatrati. Vama delom jeste, ali ja koji to posmatram sa strane, čitam, gledam vaše brojke, obradujem se jer to znači Srbi veruju da će biti bolje, da vredi uložiti u godine koje tek dolaze.